Aca, 25 godina Grand produkcije, 10 godina Grand televizije, ti si od nekih početaka tu sa nama. Koje su impresije? Malo prije sam tu na sceni rekao, Vesni, da je to sve sjajno. Ja želim u ovoj divnoj produkciji još, a ja želim još jedno 50, na ovih 25, mislim da je to u redu, a posle neka oni vide sami šta će dalje. Impresije, Grand televizija, to potpuno sam zatečen da ste mi rekli da je 10 godina od Grand televizije, prošlo mi je ovako, kao naravno i ovih 25. Sjajno, uvek su bili tu i nadam se da će i u buduće biti za sve nas, za moje kolege i za mene, kad god je nešto trebalo, kad god su novi albumi bili, bilo šta, mislim, principu, kad god sam se obratio, ako je nešto trebalo, još pogotovo na početcima, Grand produkcije uvijek su bili tu za mene i stali za mene, tako da, to je to. Reci mi, kako su izgledali ti dogovori na početku, ti si sa Popovićem tada razgovarao kada je trebalo izdati album, kakav je bio Sale, bio strog, je li pravio neke vice? Nije Sale, ja sam već došao tu kao neko ko je već imao i albume i sve, ne može, mislim, šta znači biti strog? Ja volim da neko bude strog prema mlađima, da im pokaže kako treba i što treba, a sad, ne znam, ja prema meni nije ni pokušao, on mene od prvog dana zove Bratiću, ja njega Bratiću i to je tako. I dan danas je tako, kad se javljamo jedan drugom na telefon, Sale jedan divan čovjek, gospodin pravi, neko ko zaista zaslužuje sve u životu i neko ko je zaista tu kad god treba bilo kome, ja znam i od iskustva svojih kolega da je taj isti Sale bi uvek, kad god je trebalo za bilo kakvu stvar u životu i za savjet i za bilo šta, da je on tu bio, tako da. Da, nekako su i tvoji bliski prijatelji vezani za Grand, evo, super si odnosima sa Popovićem, a jedno od najboljih prijateljica ti je Vesna Milanović, PR Granda, sa Draganom Katić si isto u jako prijateljskim odnosima. Pa kako to, čovječe, ti si ovdje, dođeš nam još malo pa da te ovdje prisvojimo. Pa dobro, kad budem završio karijeru, doću ja možda da radim nešto tu kod vas. Imaš neku poziciju na umu da napravimo mesto? Da, nisam razmišljao o tome, ali ja sam isto kao što ste vi za mene uvek bili, ja sam uvek bio za produkciju tu, šta god je trebalo, tu sam. Tako da, ljubav se gradi. Koliko je tebi uopšte Grand promenio život? Promenio ga je u svakom slučaju, mislim, u to vreme kad smo izdavali albume, Grand je bio naj, kao i danas, jel, najveća kuća i najjača. U tom momentu su zaista bili, tad nije bilo ni toliko televizija, nije bilo ni Instagrama, nije bilo ni Facebooka, nije bilo ni tih godina, nije ni telefona mobilnog bilo na koncu svega, jel. Tako da je Grand bio neko ko je uvek podržavao svoje pevače i stao iza njih. I naravno da karijera, ako imaš podršku takve kuće i ako imaš televiziju, iza sebe, da promovišeš svoj album. Mislim, šta u tim godinama, šta bolje možeš jedan pevač da očekuje i da dobije. Znači, bio si na pravom mestu u pravo vreme i imao si sjajne pesme. Tako je, tako je. Sve se nekako složilo. Stvari kockice treba u životu, apsolutno se slože da sve negde bude kako treba. To kažem i ovim mlađim kolegama, da moraju da se strpe, da sve kockice budu složene onako te život nekako treba i onda to sve bude svoje i na svom u pravom trenutku. Ti si bio strpljiv i dočekao si da kažem ono najbolje. Ko čeka taj dočeka, ne. Nije ono ko čeka taj izvisi. Hvala ti puno. Hvala vama, moje zadovoljstvo. Svako dobro.